Danas smo pitali naše sugrađane šta misle o tome što putari već uveliko vežbaju i pripremaju se za predstojeću zimsku sezonu. Pripremati je, kaže, pola posla, tako. Neka vežbaju. Svi pripremili, kažu da su pripremili, a kad padne veliki sneg, gde? Kad ga čice? Nikad. Da više rade, brate. Da više rade i da nam vreme nabave sve. Dobar dan. Nemoj da snima, nisam lepa, baš mi vodi. Baš ti slatki. Aj, ti si još slađi. Hvala. Kiša ako padne, kod nas neprehodni su putevi. Pa mislim, ako stvarno vežbaju i ako nešto navežbaju, to je jako dobro. Pa vreme je bilo. Pa pametno da naprave, da poslije, da se lakše to bude. Ja vozim i kamion, i kombi, i auto, kako je dobar put, očišćen, bolje, bezbednost bolja u saobraćaju, sve. I dobro su organizovani, to ne mogu da grešim dušu i stvarno lepo rade. Nadam se da će lepo da nam čiste sneg. To nema veze sa vezom. Ali pošto nema para, nema država ništa. A mi to plaćamo i to dobro plaćamo. Nemamo ni mi ništa. Znači to je koji uvek, to je samo obećanje. Koji svake godine. Lažu bre.